znači 110 sušilica ćemo imati na raspolaganju već od sutra ujutru. Mi ćemo te sušilice da skladištimo u najverovatnije u objektu u staroj školi Vukarađić i odatle uz pomoć pomenutog našeg sugrađanja na Nemanje i naravno na inicijativu predsednika mesnih zajednica u svim poplavljenim područjima napravit ćemo spisak prioriteta i krenut ćemo redom. Svako onaj ko je pretrpeo bilo kakvu štetu na taj način mi ćemo sanirati, a znate i sami da sledi popisivanje, odnosno utvrđivanje štete na privatnim objektima, grad Pirot ima namenski račun, nešto će javna preduzeća donirati, nešto su fizička lica donirala, tako da ćemo i tu napraviti određenu vrstu raspodele od države, ukoliko pomoć dođe, dobrodošla je, želimo da imamo uvid u sve. Na taj način pozivam ovom prilikom svakog ko ne može na neki način da stigne do svog predsednika mesne zajednice, što je maltene nemoguće, ali ukoliko nisu u mogućnosti da može da se javi i gradskoj upravi, štabu za vanredne situacije, mi ćemo gledati da izađemo u susret. Nisu samo tu, naravno, izvor je prvi, Prisavsko naselje drugo, naselje Kavak treće, međutim, imamo mi tu i pola Barija, imamo mi tu maltene celu Kozaračku, gde su ljudima napunjeni podrumi, tako da mislimo na sve njih i naravno u selima, da ne pominjem sad Blato i ostala sela koje su pretrpila štetu, mislimo na sve njih i polako krećemo da otklanjamo sve one štetne posledice koje smo doživjeli.